se kraju radovi na zameni tehničke opreme Naxi Plus radija ovde u Pirotu. I ono što je posebno važno da istaknemo, o kako se zapravo opremi radi? Sada je u suštini promenjena studijska oprema. To znači od, ne znam, računara, muzičkih kartica, mikrofona, raznih nekih procesora za mikrofone i tako dalje, ali uglavnom to je sve studijska oprema. U nekim smo pregovorima, dogovorima, da bude i neki, da kažem, sledeći korak, da ćemo napraviti jedan veliki iskorak u emisionoj opremi, u nekoj skoroj budućnosti, gde bi mogli da ubacimo jedan FM procesor koji će opet, znači za jedan veliki nivo podići kvalitet signala, u principu signala koji vaši slušaoci hvataju, znači glasniji, kvalitetniji i tako dalje, krajnji signal prema slušaocu. Ono što smo primetili da već u ovom trenutku, iako nismo krenuli sa onim novim programom koji smo najavili, već u ovom trenutku mi možemo mnogo bolje da čujemo Naxi Plus radio, glasovi su nekako čistiji, mnogo ste toga uradili na finiširanju tog da, sluka. Da, pa to, kao što smo i spomenuli, i ti mikrofoni, i muzičke kartice, procesori, to je ono zadnja reč tehnike, u današnje vreme nešto što je bilo nedostupno na našem tržištu, nešto što je koštalo enormno puno para, najnovijom tehnologijom, to je nekako stiglo do nas i lakše možemo da dođemo do njega i tako dalje. Tako da, znači, ovi mikrofoni potpuno drugačije i mnogo kvalitetnije rade od onih starih, opet procesori za mikrofon, opet muzičke kartice. To je nešto što je bilo u neka, da kažem, davna vremena, ne tako davna vremena, jednostavno i nedostupno za nas. Ono, kad gledamo neke američke filmove, pa kad gledamo njihove radiostanice, kako te njihove stanice zvuče, nažalost, ta tehnika u Evropu dugo nije stizala i oni su uvek, da kažem, korak ispred nas. Znači, radio je izmišljen u Americi, i oni su neverovatno popularni u Americi, radiostanice i dan danas, kada kažemo da je radio mator mediji i da to niko ne sluša u Americi, 98% nacije još uvek sluša radio, oni su, da kažem tako, nešto vezani za radio, tako da od njih dolaze svi ti noviteti, razvoj i tako dalje, ali kao što sam već rekao, to je teško dolazilo kod nas, ipak postoji taj neki Atlantski okean koji treba da pređe sve to, ali evo, stiže to polako i mi to, eto, koristimo i sad smo i ovde ugradili, tako da sigurno se primeti razlika. Ali ono što je zaključak na osnovu svega ovoga, to je da bi radio opstao, kao najbrži mediji, kao mediji kome su ljudi najviše verovali i sad tokom pandemije, na osnovu onih istraživanja koja smo imali priliku da vidimo, to je neminovnost ulagati u opremu, inovirati i pratiti svetske trendove. Da, pa, kao što moj kolega voli da kaže, kad kupite auto i 10 godina ne promenite ulje u autu, on će vas ostaviti na putu. Ali ako državate auto, on će vas i posle 30 godina odvesti iz tačke A do tačke B. Tako je svuda, ne samo u radiju. Znači, radio je, da kažem, kombinacija tehnologije i ljudi koji rade tamo. Ako nemamo potrebnu tehnologiju, ako nemamo potrebnu tehniku, ti ljudima, koliko bili kvalitetni, neće se čuti u etru. A sa druge strane, možemo da imamo makoliko dobru tehniku i tehnologiju, ako ljudi koji rade nisu kvalitetni, opet ne mogu da uhvate slušaoce i slušaoci neće slušati radio samo zbog toga što, eto, super se čuje. Tako da je to neka kombinacija ljudi i tehnike, uvek bio, uvek biće. Što se tiče radio i dan danas mediji kome se najviše veruje i to, kao što smo malo pre spomenuli, u Americi, znači nije samo u Americi, nego i u Evropi po zadnjim istraživanjima, mediji kome se najviše veruje,
možda radio više nije najbrži medij, to ne bi mogao da tvrdim, jer imamo toliko internet portala, raznih, kako se zove, ljudi drže telefone u ruci, možda preko interneta mogu doći brže do neke informacije, ali je najemotivniji i medij kome medij na koji emotivno reagujemo i koji možemo da volimo. I to je jedini medij koji ljudi vole.